Nekada je bilo jednostavno ocjenjivati kandidate kako kuvaju. Sada je vrijeme da naš poznati žiri kuva za poznata lica. Predstavljamo vam Luk ili Med. VIP. Jedan kuvar rekao je da je važno razumjeti hranu i da po mirisu osjeti kada je jelo gotovo. Profesionalci kažu da se nisu rodili kao dobri kuvari, ali da su to postali uz dosta odricanja i mnogo sati provedenih u kuhinji. Kuvari u ATV kuhinji neće biti satima, ali će uz Mirinu i Peđinu pomoć napraviti prave specijalitete. Dobroveče, dobrodošli u Luk ili Med. Dakle, svako bi mogao postati dobar kuvar. Peđa, kako Naravno. Si ti postao kuvar uopšte? Kako sam postao kuvar? Kad sam bio mali, dobio sam onako neku informaciju usput da djevojke vole kuvare. Pa rekao, zašto da ne, onda idealno zanimanje za mene. A ja sam, vidiš, mislila da djevojke vole muzičare, Miro. Ja nikad nisam čuo da djevojke vole kuhare. Totalno je lako. U zabludi se. A kako si ti počeo dobro kuvati? Ko hoće da kuha, on će naučiti kuhati. Ko neće, neće i gotovo. Dobro, mislila sam da ćete mi pričati neke ljepše priče. Mašta ali nema veze. Ona, imam ja ko će pričati lijepe priče večeras i o kuvanju, i o putovanjima, i o muzici. Naš prvi gost kuvar je jedan gospodin koji je dobio u životu mnogo nagrada i aplauza. Ipak prvu nagradu je dobio 1963. godine. Ta nagrada je zapravo bombonjera i tu bombonjeru je dobio Dragana Lakovića. Naš gost je, poštovani gledaoci, Aleksandar Sanja Ilić. On zna kako je napisati pjesmu koju želi da pjeva cijeli svijet. Pjesma Princeza nije predstavljala Jugoslaviju na Eurosongu, ali je ostala evergreen za sva vremena. Nju je komponovao naš gost, Sanja Ilić. Ja nekad i za sebe i za prijatelje i goste napravim. Vrlo retko do duše, ali fenomenalno. Kao večeras što će biti. Pošto znamo da vi zajedno sa Balkanikom njegujete i tradicionalno i moderno, jel tako volite i u hrani? Pa ne znam šta da vam kažem, ja sam, evo, skoro smo došli sa Expo Milano iz Italije, naravno, i jeli smo nešto što je jako interesantno, može da se uklopi u tu vašu priču. Naime, italijanski kuvar, jer to je bilo malo jeftinije, ne da dolazi iz Srbije, nam je kuvao srpski čorba s pasulj. Eto. To je ispala super priča, znači dobar recept. Kad je dobar recept, sve je mnogo lakše. Eto, i vidite da je sve moguće. Moguće. Naučio je čovjek taj iz Italije da kuva pasulj. A vama će se, Sanja, i vama i nama pridružiti mladi ljudi koji njeguju tu istu tradiciju i ljubav prema muzici kakvu i vi njegujete. Čuli ste za njih? Grupa Trag. Grupa Trag, tako je. Od njih 10, evo njih dvoje, stižu nam Valentina Milekić i Goran Pivašević. Dolaze iz Laktaša. Poznata su etno grupa koju čini 10 članova. Njeguju tradicionalnu muziku Balkana. Ostalo je još samo da kažemo etno grupa Trag. Prinuđena sam da u svojoj kuhinji provedem makar nekoliko minuta svaki dan. Ponekad je to samo kuhanje kafe. Kad nađem prilike, spremim sebi i ukućanima nekoliko jela. Ko od vas dvoje bolje kuva? Ti! Nema potrebe. U tragu kuhanje prepuštamo muškarcima, dakle. Bolje znači, pa u stvari oni toliko rijetko kuhaju da onda to jednom u dvije godine kad kuhaju nekako to nam dođe kao neko remek djelo. E dobro, znači Gorane, ne znam ili sad padaju te tvoje dvije godine, ali večeras se moraš pokazati. Pa pokušat ću. I dobro je što se takmičimo u kuvanju, jer da je u lepoti moja strana bi izgubila, sigurno. Hvala. A djevojke izvanredno čiste suđe, peru suđe. E dobro, to ćemo svakako zapamtiti i to će nam večeras biti potrebno.
Dobro, da vidimo mi. Nismo čuli, baš to, ali u redu. Da vidimo mi ko bi s kim mogao da kuva. Miro, hoćeš ti da biraš svoje večerašnje kuvare? Ja, pošto je gospodina Sanje brat i ja smo jako dobri prijatelji, ja bih volio zaista da se Sanjom. Evo, kažu, nepotizma nema. Ima. Ali slažete se u svakom slažem slučaju. Se, kako ne, jer, kako da kažem, gospodin odaje utisak dobrog kuvara. Mm-hmm. Po svom gabaritu, a znate kako, kad odete u nepoznati restoran, vi uvijek kažete, mogu da pogledam kuvara kako izgleda, ili da ga pitam nešto, a onda ocenite kako izgleda. Znate, kuvar koji je mnogo mršav, bez ljutnje, ima izuzetaka, ne odaje utisak dobro kuvara. Ali imat ćete vi večeras i zadatak i priliku da probate Peđino jelo. Pa će vas sigurno Peđa uvjeriti u suprotno. Možda da, možda ne, vidjet ćemo. Vidjet ćemo. U svakom slučaju, Peđa, ti ćeš sa našim tragovcima. Ja sad ne znam, posle Sanjine priče, da li da ga prihvatimo uopšte. Pa, Valentina, ti vidi, nemaš mnogo ja izbora. Ja vam garantujem da ga prihvatimo. Nemaš mnogo izbora. U svakom slučaju, srećno, zabava će biti na visokom nivou, rekla bih. Nadam se da ćete nam i zapjevati malo. Volim vas slušati sve. A sada možete u nabavku namirnica. Jedem redovno, od ranog jutra do kasne večer. On je za mene najbolji kompozitor svih vremena bivše Jugoslavije. Ovo emisiju sam ponekad viđao na televiziji, televiziju slabo pratim, ali veoma je kvalitetno urađena. Uvijek je nedostatak vremena, ja radim na dva posla i onda sam uvijek tako u nekom raskoraku mimo ilaženju sa samom sobom. Biće interesantno, na nas dvojica i jedna dama, ko će koga slušati, vidjet će se u toku noći. Čini mi se da sam uveo varijantu da mi je doručak jako važan. I onda pravim kajgane na sve moguće načine. Volim da nešto skuham i obično je tad to večera za moje večera ili ručak za moje prijatelje. Ne volim sama sebi da kuham. Željko, dobar dan. Dobar dan. Kako si? Odlično. Ne treba mi danas ništa mnogo, Željko. Danas... Dobro. Mi treba šunka i to je za Sanju Ilića iz grupe Balkanika jer će on praviti brokuli sa šunkom. Dobro. Pa eto, vidjet ćemo kako će to izgledati, ali nama treba nekoliko finih komada šunke. Može, sad ćemo, mislim, imamo više vrsta u asortimanu. Čekam te, ne pomijem te. Samo trenutak. Dobro. Odlično. Šunku pripostavljam, mnogi kupuju za sendviče, za... razne. Šunka su isto za najbolja za i za rolovana mesa. Poslušajte neke od Željkovih savjeta i dođite u Tropik po svježe, domaće i najpovoljnije meso. Željko, hvala ti, vidimo se sljedeći put. Prijatno. Prijatno. Šta smo rekli da ćemo praviti? Brokole pravimo. Brokole za pečene. Sa nešto, sa nečim što nađemo, jel? Ajde, važi. Ajde, hoćemo brokoli. Da. Pravit ćemo cicuru, tako? Heldopitu. Heldopitu. Nećemo praviti brokolice, znaš? Nećemo. Odustali smo. Uzeo neko. Uzeo neko brokolice. A hoćete vi da uradite brokolice za nas? I neka, hvala neka. Nećete. Svašta ste nabavili, Peđa, a ovo je ujedno, pa umjesto neke ocjene večeras, neka ovo bude vaša oznaka, da vi možete da budete grupa Trag. Dobro. Ekipa Trag. Peđa, šta ćemo ove večeras kuvati? Što oni vole te etno-tradicionalne domaće varijante, kako vole da pjevaju, kako vole i da jedu. Mm-hmm. Onda su meni zadali jedan veoma lak zadatak. Meni će biti lako zato što će mi oni pomagati. Ona kaže da je izuzetna za razvijanje pite, ali mi ćemo sada neki malo drugačije. Znači, heldopita, cicvara i neki kolač. Ona kaže da ne voli pitu sa jabukama, a ja ću pokušati da napravim nešto da zavoli. Ajde, dopašće ti se sigurno. Evo, dajem mu priliku.
Ja sam jednom poželjela picu i Peđa je praktično samo ovo uradio i stvarno se stvorila savršena pica. Dobro je da nisi žute dunje iz Stambola. Dobro je, u pravu si. Opet bi bilo ovako. Ako se njoj ne dopadne, dopast će se meni. I meni sigurno. Ja ne sumnjam da će se dopast. Ajde se vi lagano bacite na posao. Vidimo se kasnije. Ono tamo je kuhinja Trag, a ovo može biti kuhinja Sanja Ilić i Balkanika. Miro, Sanja, šta kuvate večeras? Mi smo krenuli od brokolica. Dobro, znaš šta će izaći? Pa ćemo u kombinaciji sa raznoraznim namirnicama što smo našli napraviti. Ja sam predložio Miro jednu varijantu, ali on je malo promenio i boga mi sam postao gladan. Jel da? Kad sam čuo šta će još svašta da ubaci. Vidimo kako ćemo. Ja sam rekao Pavla... Da provirim malo šta sve ovdje ima. Pa bome, Sanja, u pravu ste. Da, da. Ogladnili smo već. Budite vrijedni, samo polako. Razi. Prvo, da. Malo brokovamo brokolice. Ja sam predložio jelo brokoli sa praškom šunkom zapečenu sa kačkavaljem i to je ovako jedna lagana priča prolećna. Jednom sam radio te brokolice, pravio sam se važan, pravio večeru, bez kuvanja stavio u rernu. To je bilo da slomiš zube. To ne može. Moj prijedlog da ih skuhamo sa dijelima. Onaj gong da se čuje. Ting. Zašto meni je jedna od najdražih tvojih pjesama Moj Bog ima plave oči? Plava ptica. Da. Zašto? To kad god sviram, pa nekako mi je harmonijski i pjevački legla. Melodijski mi je legla. A slušao sam sa nekom djevojkom, da li u Sava centru ili negdje bio koncert. Aha, Ana. Tako arhaično pjeva, ima onaj glas koji nema peva, svako. A nažalost otišla je u stijardese u Dubaji. To što će? Sanja je u suštini jako skroman, normalan čovjek. Nije komplikovan za takvu neku veličinu. I znači odlika tih ljudi koji su mnogo u životu postigli da su jednostavni. Ali vidiš šta, samo da se voli, samo sekund je. Nisam završao. Ne, ali ja sam teo nešto. Laži. Ovo je najzdravija stvar na svijetu. Zato to i radi. Čaj. Kako si mi ispričao, šta ćeš uraditi sa mojim predlogom, posao sam glada. Ajde ti meni otkri jednu tajnu. Koju? Šta najbolje kuhaš? Pa moj do sad najveći specijalitet je bila punjena meksička bundeva. I moraš priznat da to nije lako da se napravi. Pa, evo, priznajem da nije lako, pošto ne znam ni kako se pravi. Dogovorili smo se da ću ja miješati. Ali nismo izabrali danas to, zato što smo htjeli da naše jelo bude u skladu sa muzikom. To smo odabrali upravo zbog toga što smo mi večeras ovdje došli kao predstavnici grupe Trag koja se bavi etnomuzikom, njeguje tradicionalnu muziku Balkana i onda smo u stvari njeguje na jedan specifičan način kroz neke novije forme. Ali znači imamo mi ovaj, imamo mi te kulinarske seanse. Svakih mjesec dana otprilike kuhamo nešto zajedno. I pojedemo. I pojedemo. I nikad nije dovoljno važno zato što nas je previše u grupi. To je pokazatelj da nas je previše u grupi. Ne, ili da malo kuhate. Možda i to pokazate. Da. A probajte malo više da skuhate. I zato ja čim sam vidjela ovu malu tavu, jasno se zabrinula. Ono što spremam su obična jela. Najviše volim spremati, na primjer, picu. Ali naravno da sam razvijam tijesto. Volim sve vrste paste spremati. I to su ta jela na brzi način. Ali onda je Miro rekao, a možemo umjesto te pavlikice malo bešamela, pa možemo li malo paradajza, pa možemo li malo ovoga, pa ovoga. Šta ćemo mi tu napraviti? Napravit ćemo, baš da ne bude samo zapečena brokula sa praškom šunkom, nego i povlakom zalivena. Malo ćemo mi tu dodati bijelo uka, malo paradajza, neko ne, malo... Ne, dobra ti je ideja, dobro, zapada mi se. Malo mi je sa samo povlake, stavit ćemo i povlaku, i žuti sir, a i bešamel sosa, sad ćemo mu pokazati. Ovo je bešamel. Ali ćemo neku verziju, da li voliš parmezan, ne voliš? Volim. Znači sad ćemo napraviti bešamel sa dodacima. Bolje da ne znam da kuvam to posle.
zahteva obavezu. Treba se samo praviti. E, znaš kako se pravi bešamel? Ne znam. E, sad da naučimo. Znači, toliko jednostavno da to nije normalno. Skoro. Znači, to kao neka zaprška na buter. Čekaj, ide još nešto u to, neki beli luk ili nešto? Ne, to osnova je maslac, putar. I brašno. Brašno i? I? Ajde, to je ovo. I sad, mlekce. Da, i sad ima verzija. Ti sipaj koliko treba. Da se doda parmezan, da se da, da obavezno. Puška ti oročić, na primjer, obavezno. E, dajem onu žicu. Oni su izabrali jedno krasno, to jest više krasnih jela. Tradicija je u pitanju domaća jela, nacionalna kuhinja. U pitanju je heljdopita i cicvara. A ti objasni našim gledalcima kako ti to... Dragim gledalcima. Da. Dragi naši gledalci. Dragi naši gledalci, vidite, još jedna palačinka je gotova. Naša šefica kuhinje trenutno danas priprema savršene palačinkice od heljde. Ona je zadužena za okretanje. Ja i sam... naređivanje. I naređivanje, naravno. Mi ćemo sada napraviti u heljdopitu tako što prvo ove palačinke ispečemo. Od heljde, naravno. Koje će nam biti za koru. Da. A način pripreme ove smjese jeste brašno od heljde, pola brašna od heljde, pola običnog pšeničnog brašna, jedno dvoje jaja, malo mlijeka, malo soli, mrvicu šećera i malo kisele smo dodali da bi onako bile prozračne. E, sada, ovdje smo isjeckali jabuke, možemo praviti neki kolač. Zagrijali smo šećer. Neka se malo karamel napravi. Maslac. O, već vidim da ne volim taj kolač. Samo me kritikuje šefica, je opasna danas, ali dobro. Vidjet ćemo do kraja emisije. Bila sam skeptična prema Peđi zato što Miro je muzičar, bio mi je nekako bliži, od ranije sam ga poznavala. Peđu, prvi put danas se vidimo, ne znam ni kako kuha, ni ništa. Oni svi sude po mom izgledu, kako će biti mršav kuvar, pa šta on zna, pa ima li on pojma. A i prije, naravno, prije početka snimanja, ja sam rekao da nisam kuvar, nego da sam profesionalni glumac. Pa možda je to uticalo na njeno mišljenje o meni. Varane, prijatelju, ajde dok. Da ja nešto radim. Mi ovo palačinke, ti napravi smjesu za punjenje. Dobro. Jaja, sir svježi, malo pavlake, sve to izmiješaj, sastavi. Slušao sam Peđu da vidim šta mi je naređivao i to sam i obavljao. Sada ćemo naše jabuke sjeckane na kockice. Kako vam ide? Savršeno. Super. Ovoliko kritika nisam dobio za 10 godina rada. Stvarno, od koga? Kao večera. Od šefice kuhinje. Od šefice kuhinje. Znači, kao da sam... Valentina, prvi put kad neko drugi kuva, ćuti i govori da je sve kako, super. Kako misliš kad neko drugi kuva? Podijelili ste poslove, jel? Da. Kako? Muti se, muti. Ona gala mi da, dvojica, šutimo i radimo. Oni mute, a ja mutim. Da. Ide. Super, ma... A kako vi kad vas desetoro negdje putujete, kad negdje idete, koliko je vama hrane dovoljno kad negdje sjednete da naručite, da jedete? Kod nas je hrana jedna posebna tema, to bi nam trebala posebna jedna emisija da mi ispričamo kako mi jedemo, kako mi pravimo i tako dalje. Pa kažem ti, nikada, to je uvijek izgledalo tako što mi sve sjeckamo, pripremamo, kupimo i tako dalje, a onda oni to otprilike gurnu rirnu i to je njihov specijalitet. Međutim, nekako imamo zajedničke te kulinarske seanse i svaki put je najbitniji taj moment jedenja poslije toga. Međutim, ne postoji dovoljno velika šerpa za jednu grupu trag da nahrani tih gladnih 10 članova. A kad putujemo, to su abnormalne količine hrane. I u kombiju, pretpostavljam, nekom u automobilima, u restoranu. Najgore da... je kad idemo avionom, pa kad letimo iz Beograda ili Zagreba. Nikako, male količine, nikako ne možemo da stignemo da pojedemo sve do tog aviona, moramo izbaciti prije aviona hranu. I onda je to jako tužan taj moment kad mi treba da izbacimo tu hranu i da je ne unesemo u avion. I onda sjedimo na aerodromu
i jedemo. A još pritom nosite i instrumente i opremu i kostime i sve. Jeste, jeste. Znači vama treba poseban avion u stvari. Hrana nam zauzima najveći dio. Zaista, moram da priznam. Dobro. Hajmo, hajmo, nije to toliko loše. Hajmo, hajmo, ulje nije. Malo. Evo ulje ovdje. Dobro, dobro, samo radite. Može. Radno, pa radno. Ne znam, malo su me sputavali ti muški umovi i hormoni. O, što ste se fino isjeckali. Voda se krčka. Šta je tu u vodi? Bijeli luk? Beli luk. Ali ovaj, bilo je još nešto, bio je paradajz. Pa ga je Miro stavio da se malo prokuva, da bi se lakše ogulio. A ovo sad malo ikebane pravimo, samo malo da ne bude samo zeleno, nego, ne znam, ima neka zestava, zelena, žuta, crvena. Mislim da ima. Naći ali će ne se znam sigurno. Tačno, da, možda ćemo. Da. Recite mi vi, Sanja, sad pričam sa Valentinom ovamo, njih u grupi Etnotrag ima 10, pa im je, kažu, potpuni haos kad negdje putuju. Vas je do nedavno zapravo 27. Bilo 27. Ne, a to je samo grupa. I da. Kad krenu tehničari i organizacija, to je da. Skoro 31-2. Pa kako ste se vi snalazili za prevoz, za hranu, za obroke, na šta je sve to ličilo? Pa avionom. Privatnim nekim avionom. Šalim se, ali recimo mi smo uzimali autobus, gde može da se ide autobusom, 60 mesta i onda 27-8 ljudi lepo komotno u taj veliki autobus. I svuda smo dolazili s tim velikim, najdalje smo išli čak jednom u početku do Brisela i do Rotterdama. Mm-hmm. I divota dva dana na putu. A vi ste zaista prošli skoro cijeli svijet. Rekli ste mi malo prije da zapravo samo niste bili još u Australiji. Nismo, jer nas je bilo 27. A sada, pošto nas je samo devetoro, pazi ono samo devetoro. Samo devetoro. Samo devetoro. Sad je moguće i da izvodljivo to da se ode do Australije. Mm-hmm. A morali smo da smanjimo grupu ne zbog toga što je ovo bilo skupo. Evo, kao što vidite, 15 godina smo uspevali da idemo svuda i u Kanadu i u Pakistan i u Indiju i u Južnu Koreju i u Meksiko. Ali se meni nešto promenilo u ideji i ja sam napravio popuno drugu priču. I kako ćete vi sada zvučati? Mi ćemo sada zvučati fenomena. Mm-hmm. Ali smo... nećete baš biti stilski kao do sada. A kako da vam kažem? Evo, celo leto smo mi svirali. Bili smo u Poljskoj, bili smo u Sloveniji, bili smo u Italiji, malo po Srbiji. I to je potpuno priča koja mene nekako vraća mojim korenima, početcima, rock varijanti, ali sad će biti pop rock i bit će etno. Svega će biti, ali onako diskretno i lepo i mislim... A to smo uradili zato što smo razgovarali s našim producentima u Evropi, šta i kako. I kažu da će to proći bolje u svijetu. Oni kažu da hoće, zato što će 80% pesama biti na engleskom. Ali baš se radujem da čujem. Pa kaže, govori srpski da te ceo svijet razume, ali zato pevaj na engleskom da te svi čuju. Da mogu pjevati da s tobom. Da bome. Ali evo, vi se, Sanja, toliko dugo bavite. Zapravo, vi se vjerovatno cijeli život bavite muzikom. I kažu da nema pjevača koji nije pjevao vašu pjesmu. Ali samo ima još jedna mala naznaka. Nema ni jednog dobrog pevača koji nije pjevao. Ja nisam radio zaista. Bio sam mlad i neću kažem nadobudan, ali ja sam to dao samo kome sam ja teo. I to uglavnom po jednu pesmu. Svi u Hrvatskoj, svi u Srbiji, svi u Bosni, u Makedoniji, čak u Sloveniji. Po jednu pesmu, lepo, da se ja mnogo ne zamaram. Jer ja uopšte nisam želeo da radim sa pevačima ono što ja radim s ovim. Ovo nam sad nije potrebno. Pa dobro, držite to u ruci da se vidi da nešto radite u kuhinji. Stvari, nešto uzmite. Da. Mira, sve u redu. Ja sam ga pitao jel pod kontrol? Da li zna koliko je napisao uopšte pjesa. Da, pa to je nemoguće. I ne možete se naravno pa ne sjetiti. Pa ne mogu, zato što se time nisam bavio. Možda da sam mi neko rekao u početku, od 12. godine. Ovo piši 0-1, pa idemo dalje. Da. Jedva čekam da ne sve znam šta to ja čujem. To radim. neka vas gledam vas isto kao ovde, samo nadgledam. I sad vi još malo nadgledajte šta Miro radi. Da. Jer će reći da vas ne, sad nadgledam. Ne, nadgledam. Sad sam više gladan, Miro, znači, je normalno kako dobro radi. Ovaj recept nije jednostavan, on je čak što više dosta komplikovan jer moraš na određeno vrijeme skinuti brokulo ako prekuhaš nije ništa. Tako da, kako postići da se ona ne raskuha, a da opet bude onako kako treba. E, vidiš, ovo je ovdje menta.
Menta, dobro. Ili nana. Ili mint. To je to. Ja da ćemo mi to ovdje malo staviti. Dobro. Da dobije tu livacku osvježavajuću notu. Notu. E, da li si ti zato da mi sad ovo jel vreme već? Malo obarimo? Pa ne, u svakom slučaju moramo da ga obarimo. Ajde. Ali što manje, to bolje. Ti štopaj. A šta ćemo sa korenom onim? Sve ćemo mi to da stavimo. Ti si puno puta svirao u Banja Luci. Jednu novu godinu si, jel tako? Ali ovaj... Bilo je par koncerata koji su bili fenomenalni. Na Kastelu je bio. Na Kastelu smo svirali nekoliko puta dok je bio onaj festival. A prvi put, ja mislim da smo svirali u Banja Luci u leto 2000. godine. Ili 2001. ali prvi mislim da je 2000. godine. I mislim da je to bio koncert za pamćenje. Bila je bina u gradu negdje. Na trgu. Ali je bila građena visoko kao arena. Da. Od drveta. Na trgu. Te večeri sam se ja osjećao, ne mogu da objasnim, fenomenalno. Ja mi smo osvirali u organizaciji. Mi smo osvirali ceo repertoar i bile su ovacije, ljudi kad su ustajali, vikali su iz publike Sanja Srbine i ja rekao, dojmojte sad to, pustite. Ovacije, fenomenalno. Da. I u jednom trenutku, jedan bis, drugi bis, treći, devet bis. I ja sam na kraju rekao, znate šta, gospodo, jedino da sednete pa mi da krenemo iz početka. Ja sam jednostavno... rastao uz njegove hitove, iako je on nije nešto puno stariji od mene. Ali je najplodonosniji. Ne mogu da kažem gde smo najbolje jeli, ali mogu da kažem najljuće ukuse smo jeli u Južnoj Koreji i u Indiji. Najinteresantniju hranu smo jeli u Kini, u Šangaju. A rekao bih možda najukusniju hranu do sada jeli smo u Meksiku i to u nekoliko gradova. Pošto smo jedno 20 dana bili u Meksiku, obišli smo dosta restorana i čini mi se da su tamo bila najukusnija jela. Nisam imao prilike da spremam to jelo, ali moja ekipa je bila savršena, imali su sve te tajne hiljdopite u rukavu i onda je Goran je tu pomagao, mazao, šefca nam je naređivala. Vrlo dobro smo se snašli, oni su najviše i pričali između sebe, svađali su se, ja sam malo više radio svoj posao. Gorane, kako ide to? Beži, Goran. Evo, ti filuješ. Ja filujem. Malo sam gulio jabuke, sad malo filmio malo u štampeku. Niko neće znaći. Jel ti naporno da pomažeš? Ma nije. Peća, kako oni tebe slušaju uopšte? Super me slušaju. Gdje je Fil? Izgubili smo palačinke. Izgubili smo Filu. E, mi svašta nešto radimo. Šta ste to sad? Stavili ste i orahe? Stavili smo i orahe, ubacili smo i one bademe, one listiće badema iz dolčelene ovdje, pa da bude super neka kombinacija. Ubacili smo malo cimeta, dolčele, kasnije ćemo uzeti još malo onako nekog šlaga ili nešto tako, još malo uz ovu uslovno rečeno pitu. A ovdje, evo, heljdopita, vidite, sloj po sloj, mažemo sa ovom kremom koju smo napravili od... Sira, jaja, malo jaja, soli, dvije vrste kajmaka, tri. Kajmaka, ako se slušao moje recepte. Da, ovdje nas je kritikovala. Šta, kako niste stavili ovo, kako niste stavili ovo? Ja ne znam. E, mislim, stvarno. Vidiš kako kritikuje Valentina. E, mora da ostane još, jer imamo još ovaj slojeva. Jel ovako vama Valentina stroga i u bendu? Jes, e, upravo ovako. Jel gala mi mnogo na vas? Jes, baš ovako. Jesam, moram biti takva, moram da vodim grupu Trag od 10 članova. Mi radimo zajedno već 12 godina i sasvim je normalno i poželjno da galam. Da galamim na njih. Jer drugačije to ne bi, mislim da ne bi drugačije moglo. Ja od Dijana sad si me spunila, evo zgužvala mi se ova palačinkica. Miro, šta dodaješ? Ma ništa. Ovo će biti jelo za vojsku. Govori Miro, šta dodaješ? Ma ništa. Ma ništa, a Sanja kaže da si dodao svašta nešto lijepo. Pa jeste, moje jelo bi već bilo gotovo. Da, osnovna verzija vašeg jela. Da, i bilo bi onako kao predjelo, otprilike. Veoma lako, gledao sam sve vreme kako Miro radi. Hop, malo ovo, to. Ali on zna čovek. On zna kako će da oljušti paradajz. Ja bih ga ljuštio cijelo popodne i napravio bi od paradajza čudo. Hoćete sad nešto staviti u rernu, Miro? Još malo, još malo, to sve na kraju.
Aha. Hoćemo s ovim? Ovo mi se mnogo dopada. O, da, to će vam baš biti od pomoći, Sanja. Aha, evo. Dobro. Na taj način hoće. Ja ne bih preterivao sa tim. Ja mislim da je... Znači imamo korijenje. E, pa ćemo onu staru priču da ponovimo. Ješćemo korijenje. Dobro. Ajde ovako. Može li ovaj, ovo sam ište. Okej. Okej. Evo. Ovo će biti jedan jako lijep složen brokulac. Dobro. Sad ćemo sjediti ovaj paradajz. Da li ima dosta belog luka unutra? Sad ćemo bijeli luki paradajz. Ovako. Da li sići? Aha. Češ veći komade? Ne, nego šiljatije nekako. Znaš, pa ga staviš unutra. Evo ovako. Na pola. E, tako može. Tako, i ovde. Ne znaš što, da svako dobije obavezno i malo belog luka. Evo ja ću sad. Evo ovako, samo razglaviš. Ova naša šefica je glavna za ove radnje što se tiče ovog miješanja. Mi ćemo to njoj prepustiti čim završi sa palačinkama. Yes. Pa vidim ja da sam ja izgleda glavna za sve ove radnje što se tiče kuhanja. Pa da, mi smo samo ovako... Ja, da, mi smo ovde zaduženi da budemo lijepi. A toliko ste se hvalili. Nas dvojica smo zaduženi da budemo lijepi. Ovo, još da nam se ova palačinka nije raspala. Bilo to je moja dobro. Greška. To je. Snimajte ovo, snimajte ovo. Ovo nam je jedini propali. Nemojte ovo u režiju. Jedini propali eksperiment. Imaš ljepilo. Ova dvojica u mojoj kuhinji su nekako pokušavali da nametnu taj svoj autoritet, pa sam morala da se borim za svoje mjesto u kuhinji. Šta si stavio ovdje? Mladi kajmak, stari kajmak, malo mlijeka, malo sira. I sada kada se to dobro otopi, onda dodajemo malo po malo brašna, miješano brašno, malo kukuruzovog, malo pšenično, to je pola-pola. Izvolite, možete početi. Evo ga, ja ću ovako biti zadužen za ove precizne radnje. Graj potoka, znate kako će biti savršena cicvara. Ovo je odlično. Jelo koje nije posno, naravno. Zabrinuta sjedi djevojka. Jer ti je samo ovdje večera sve tužne? Ja sam u kuhinju kad uđem pjevam samo ove tužne pjesme. Aha, da suza kane, da bude da ta okusore, da se osjeti ta, ta bol. Ta. Jedan konkretan savjet za sve one koji žele da naprave cicvaru, treba imati ovako prelijepo stvorenje pored sebe, tako prelijepu djevojku sa takvim očima, sa takvim osmijehom, sa takvim pogledom i cicvara će biti savršena. Malo cimeta da dodamo. Royal masu, to ćemo na kraju. Ili da, pod podvalit ćemo. U bešamel stavimo kao što je normalno. Peđa na mene ostavio jako dobar utisak zato što se u trenutku se snađe i vrlo brz, na brz način pronalazi rješenja za određene probleme koji se jave. Jel vam koristio bešamel? Pa koristio je, zaključili smo da je puno bolje sa cimetom. Puno bolje da. Mi smo spremili ovdje instrumente, pa možemo nešto da otpevamo. Kako god ti napraviš, mi ćemo pojeti. Ajmo, Miro, da otpevamo nešto. Počeli što? Glavu zača, malo jače, sjede iza upa. Sjećaš te si? Da. Jesi to drambulje? Ne, ovo su viljuškare. Moj Bog ima plave oči, moj Bog je protiv kraljeva noći. Da letim, ko drugi tražim pravo, sklopit ću ruke i misliti plavo. To je za mene jedna od najljepših pjesama. Hvala. Miro, kako je ovo intonacija, čovječ?
A? Kako je ovo intonacija? Nije intonacija, to je on je dao intonaciju, on je krenuo. Izvini, ali da. Ovo je jedan netemperovani instrument i nije nam... Evo, ne, on je počeo pjevati. A on je počeo pjevati. Znači, ja sam nastavio i to intonaciju. U svakom slučaju da kulinarstvo je na neki način zaista umetnost. I ta kreacija je nešto što je svojstveno i muzici i kulinarstvu. Ovako je. Tako je. Ako treba i tu malo cimeta, ja sam za to. Ne treba. Ne treba. Ne treba, kako kad djece, između djece pitaš. I to, to. Ja bih ga prekrio 100%. Slamo ti, slobodno. Gotovo? Ja mislim da bi trebalo cimeta malo. A? Nemoj, nemoj, nemoj. Neću. Ne ide na to, jel? A tu baš treba dosta sira, a? Pođi ga, rasporedi ga da se skroz... Ja, ovo je bolje da se... A? Sam. Renda. To će da se istopi da bude ludilo. Eto ga. Hoćemo stavljati u red. Ček, ima još malo sira. Volim sira zapečena, jo. Da. Ja ne znam da li je to dovoljno sira, ali dovoljno. Jes. Još. A ne žuti će nam... Što, kačkavalj? Mi da se slikamo, nema veze. Ajde, ovako. Ovako. A čekaj, stan, što komplikujem? Šta? To. Super je. E, ta-na-na-na. Fotkat se već tako, fotkate. Ta-na-na-na. Hoću da kažem da su nas čito vreme sabotirali, ali ti vidiš kako je to... kad si u društvu jednog velikog umjetnika, kako smo mi to dostojanstveno, ono, uopšte se nismo bazirali, kao, bili smo ladni kao pogled do kolje. Ma ja sam oduševljena kako smo se mi večeras ovdje družili i kako smo se zezali i mnogo toga sam i naučila, mogu vam reći, nisam očekivala, ali evo od ovog našeg Peđe se može svašta naučiti. Proteiničko jelo, klasična light varijanta našeg Mire. Oko Cicera je najvažniji kajmak. Što nađe stariji kajmak, masniji kajmak, onaj težački kajmak. E, odvoji ovako od slanine, okay. Ove, kako, evo, kožicu donju, ovako, nožić, daščica. Dajte mi prostora. Izvolite. Polako. Da, Max Klin i ja. Bar malo riješimo ovaj nered koji ste napravili. Kako misliš nered? Mi pravimo nered, puna jela, pa kako je zato misliš, malo... Kako pogledajte ovo, jel se vidi ovo? To je umjetnički nered. Izvini, jeste, to je umjetnički. Pa vidi, jel vidite vi šta ste vi napravili? To je zbog rada. Pogledajte. I zato smo se vratili starim domaćim vrijednostima, drvenim umačana. Stvari, to je bio naš protest protiv modernog. Vraćanje tradicionalnim vrijednostima. Nisam odavno vidjela ovakav haus. Peđa, inače u tvojoj kuhinji nije ovakav nered. A to je zato što imamo danas asistenta koji je izjavio na početku emisije da dobro pere suđe. Molim? Da. Toga sam se i ja sjetila. Samo malo, je li to snimljeno? Da. Onda daj mi da operem. Ako je snimljeno. Prijatno mi je iznenadio. Moram da se izvinim javno. Konačno smo dobili ono što smo htjeli. Evo ga, cicvara je sada pri kraju. Vidite kako se odvaja masnoća. To je znak da je cicvara gotova. I naravno? Ruke su nam ojačale. Sve se to dobro sasvom. Mi smo miješali dugo. I ono što je najbitnije, sada će nam šefica reći. Najbitnije je da djevojka može da se ogleda u cicvari, ali to ćemo vidjeti. Jer to znači da će cijele godine biti lijepa ako vidi svoj odraz u cicvari. Jel to istina? Jeste. Miješaš dok se ne krene odvajati ona masnoća iz kajmaka. Znači, tad je brašno upilo sve ono što je moglo upiti. I počelo se odvajati, evo da je ona kao gotova. Mi ćemo sada cicvaru servirati, uslovno rečeno, na mrvicu moderniji način. A sada ćete vidjeti šta ćemo još odraditi. Hoćemo li skloniti s vatre sad? Može. A sada ćemo da nešto pripremimo. Evo ovako, vidite? Slaninica, što su njih dvoje cica, pripremili. Sada stavimo ovako, jeste. Zato ćemo staviti ovako.
na hladno i pustiti da se polako zagrijava i topi. Tako ćemo dobiti hrskavu slaninu koju ćemo iskoristiti za dekoraciju. Daj meni jedan. Baš kao da smo sastavili jelovnik. Nije bilo, ni u jednoj nije bilo mesa, ovo je jedna fina proljetna zafrkancija. Sva su jela ispala odlično, čak su i, tako reći, protivnička ekipa imala jelo koje sa ukusom se vrlo sporazumijevaju, da tako kažem, imaju slične ukuse. I da vam kažem, sve što ste pripremili izgleda preukusno. Svaka ti je zlata. Sjajno. Ali samo najvišće. Pa dobro, ja vjerujem i kad budete probali da ćete jedni drugima dati dobre kritike. Kod vas je, kao što kaže Goran, ovo sve što ste pripremili zove tri kruga. I jedna brkata torta. Brkata torta. Ko je ona udrgla? Ajde sada, poslužite jedni druge. Ajde. Da probate se. Evo, vi smo zaduženi za poslužite nas. Ja mislim da će ova torta biti savršena samo zbog ovih palačinki koji ih je pekao. Nas poslušte sa našom ovom. Koji ih je pekao. Da. Ne, vi nas poslušte, slobodno. Evo. Ta torpica izgleda... Ajde, za naše drage. E, pa hoćemo im prvo dati predjelo. Ma mogu ja svakako. Ako imaš slatko, dajte mi prvo slatko. Pa šta smo mi sad, pa ne mogu još slatko da ovo izgleda. Ovo još toplo, ne znam da li se ovo vidi. Vidi se. Vidi se, ja vidim. Kako se to zove? Miro, ovo je Heldopita, pita od Helde. Evo, prvo našem dragom i milom gostu. Gostu, jeste, izvolite. Hvala vam. Miro, morate se prvo ogledati u cicvar. Ne može njemu to pomoći. To neka priča. Pa znaš ti kolika bi to cicvara morala biti? Cicvara se ja ogledam. Da nam bude i sljedeće godine. Pa da se ja mogu... Pa to je neka zaginisa cicvara. Aj, vidiš kako Miro kaže. Znači, dobro je. Super je. Nisam odavno jeo cicvaru, odlično. Od kad nikad nisam jeo, mnogo je dobro. Samo moj punac pravi bolje. Ovo je Peđa pravi kompliment. Šta kaže? Kaže Miro da samo njegov punac pravi bolju. I niko više. Znači, od onoliko milijardi ljudi na svetu, ti si drugi. Da. Što je? Ali dobro, meni je bilo stvarno večeras lako raditi uz ovakvu ekipu, uz ovakav tim. Mi smo samo slušali narede, pratili. Bila kod nas. Šefice. Svaku riječ. Stalno ste bili kod nas, gledali, ali nema veze, treba mlađi da uče. Ovo smo pola sata vježbali da on kaže. Valentina je ubijedila Peđu da to kaže. Jeste. Morao je. Jeste, morao je. Miro, kakav je tvoj komentar? Za pitu. Pita. Sedam jezika govori. Mm-hmm, i još mi natuče. Sporazumijeva. Sanja, šta vi kažete? Fenomenalno. Kratko i jasno. Možemo pričati? Možda zato što sam bio gladan. Da čujem samo nju. Ajde. Kako što ja kažem, pa ja sam pravila, nije red da samo sebe hvalim. Ne. Jesi je napravila. A jesi. Mislim, ako vam se baš ne jede slatko, ja ću uzeti na sebe. Aj, da pojedem ovu slatku pitu. Da se probamo šta ste vi pravili. Aj, da. Mi smo sve u jedno. Evo. I predjelo, i jelo, i salata. Aj sve da probamo. I slatko, naše. Poslužite nas sad sa našim. A ti znaš. Ti znaš ovo. Ti profesionalac. Ne znam ovo to. Aha, ja to da. Ma ti izduži odmah, koliko si ruke. Ja ću. Ovako sada, prebacite ovo sebi. E tako, ne patimo, ne mučimo. Zlatan. I uzet ću ovako iz sredine gdje su veći ovi komadi. Možeš ti tu tako nije napraviti mjesto sa strane. Mogu, ali ne znam, mogu li napraviti ovako mjesta? Ma možeš, kako možeš. Sanja, vaš originalni recept je dobio dobru dopunu. Dobio je, boga mi, ogromnu dopunu. Sad ćemo da vidimo. Dajte tanjire. Čak su im boje slične. Da. Ovo je baš light varijanta. O, to sanjine brokole na miru način. Da. Moje jelo bi bilo gotovo za 15 minuta i bilo bi onako jedno blago predjelo. Ovo je sada, čini mi se, hajde vidjet ćemo. Bilo bi baš lagano. Miro, ti baš nećeš da probaš. Ne, hoću ja probat sam od tebe. Ja sam od tebe. Mene to nesu sumljivo što velke, lagano kuha ne gotovo. Ne, velke mi je komade. A ne, hajde,
druge, a manje ima Miron. On će... E, možda nam je mali tanjirić. Ne, ja stvarno ne smijem početi jest dok ne vidim da i Miro to jede. Što je sigurno, sigurno, evo. Peđa! Ja moram stvarno. Ne, ne, ne. Ovo je toplo vrelo, ali ukus je savršen. Mhm. Sve čestitke kuvarima. Vidi se da su se potrudili. Vidi se da znaju svoj posao. Tačno, vidi Sanja, se. Na vama se to vidi. Vidjeli smo. Gorane, šta kažeš ti? Ovako, jel? Ovo savršeno. Valentina? I nije light varijanta. Nisam još probala. Nisam još probala, ali... Probe vruće, ali... Ali je savršeno. Ali mi je savršeno već. Ovako izgledam. Dobro, da. Samo vi uživajte. U tim... Čekajte. Samo vi uživajte. Ja već znam šta ću ja da probam. I šta divno miriše ove jabuke sa šećerom. Znači, uživajte, ja ću da se pobrinem za slatkiše. A mi možemo pozdraviti naše gledalce uz ovu prekrasnu slatku tortu i uz jednu prekrasnu Sanjinu pjesmu. Jer ti si princeza, s nekom drugog sveta tvoja je stvara čuda. Budi iskrena, uputi mi, osmeh tek da znam, postojiš, nisam sam, negde iznad planeta. Jela su odlična, svi koji su probali su oduševljeni, ja sam oduševljena i našim jelima, a i protivničkom ekipom. Sanjino i Mirino jelo je takođe vrlo neobično, puno povrća, to ja obožavam i... puno sira, sve ono što volim. Ja u životu sam nisam toliko pojao brokule ko večeras. Utisak današnje emisije pressing, pressing, tempo, tempo, tempo i na kraju osmisli. Ta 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 ta